Zato, braći i sestre, ne treba ti da razmišljaš šta je Božja volja ili ne i da ti nekom svojom logikom i pameću utvrđuješ šta je Božja volja ili ne. Ja vjerujem da je Božja volja da ljudi budu zdravi i da se ne razvode. Ali, braći i sestre, to nije uvijek slučaj u ljudskim životima. Zato, ako neko ima bračni problem, nemoj se moliti da se razvedu ili da se ne razvedu, nego se moli da bude Božja volja. Jer Bog ima način neki možda koji će da upotrijebi da nešto se izvuče iz tog braka, šta god to bilo. Pa možda na kraju, braći i sestre, će ti ljudi morati da se razvedu ako to ne funkcioniše. Nemoj ti da utvrđuješ šta je Božja volja. Čak nemoj da ideš ni po slovu iz Biblije da utvrđuješ šta je Božja volja. Znači, u duhu, znači, postoji Božja volja u duhu, znači, duh je iznad slova. Tačno i generalno, Bog ne želi da su ljudi bolesni, da se razvode. Ali, braći i sestre, drugačije funkcioniše ovaj svijet pod grijehom. Bog možda ne želi u konačnom, ali jednostavno neke stvari su neminovne. Zašto se ovo govorim? Hoću da kažem da najbolje je da ti ne razmišljaš puno o tome šta je Božja volja, da ti onda u skladu sa tim se moliš, nego najbolje da ti uključiš Boga u taj slučaj, u tu bolest, u taj brak, u taj posao, šta god to bilo, i da tražiš njegovu volju, naravno odustajući od tvoje volje. Pa ćeš da vidiš kako će Bog da radi. Sigurno će da se uključi, sigurno će da bude njegova volja i kako god to da se završi, braći i sestre, znajte da je bila Božja volja, da je Bog to dopustio. Evo, probajte na ovaj način da živite i da funkcionišete. Bićete blagosloveni.